Danas imamo posebno izuzetnu čast da je sa nama dr. Georgi Engelhardt. Dr. Georgi Engelhardt je naučni saradnik Instituta za slavistiku Ruske akademije nauka i viši savjetnik u Ruskom domu u Beogradu, Centar ruske kulture i nauke Srbije. Dr. Engelhardt je završio istorijski fakultet na Univerzitetu Lomonosov u Moskvi te magistrirao na školi viših studija društvenih nauka u Parizu. Bavi se savremenom istorijom Srbije i Bosne i Hercegovine i dr. Engelhardt je doktorirao na temi nastanka Republike Srpske i prvog perioda njenog postojanja. Sada već imamo čast da, dr. Engelhardt izlagao na zasedanju posvećenom temi Košara, bitka koja traje i zasedanju sa temom Petar Veliki, graditelj Velike Rusije i srpsko-ruskih odnosa. Tema današnjeg izlaganja je Kosovo i Metohija i Rusija. Kogod bi ovom vremenu pokušao reći nešto i opisati događaje, teško bi to svakom pošlo za rukom. Pođimo od katastrofe koja se odvija u Turskoj i Siriji i koje bez svake sumnje imamo primjenu klimatskog i geofizičkog oružja i o tome ne treba previše govoriti u smislu dokaza. Dakle, zemljotres se događa nekoliko dana od kada je predsjednik Turske Erdogan najavio izlazak iz NATO-a i podršku Ruskoj federaciji, zatim je više diplomatskih predstavnika hitno napustilo Tursku da bi zemljotres u određenoj meri pratio i liniju Turskog toka. Nego prosto nije najjasnije čime je Turska ocenjivana, odnosno šta je to što se od nje traži. Teško da se ulazak Švedske i Finske u NATO uz odobrenje Turske nije mogao dogovoriti ili ispregovoriti usprkos problemima koji se tim povodom nastavili. Šta da je to ključno što se od Turske traži, a ona ipak to baš nikako ne može pristati, ostavit ćemo daljnja razmatranja. A na drugoj strani Turskoj se upućuje pomoć iz 45 zemalja sveta, od kojih je tu i Rusija, i Grčka, i Republika Srpska, i Srbija. Ali Siriji, zbog sankcija koje podrazumevaju sankcije na humanitarnu pomoć, od evropskih zemalja pomoć stiže samo od Ruske federacije. U zemotresu koji po svemu sudeći odneo strašna ljudska stradanja, procene su i oko 180.000 života, humanitarne organizacije u Siriji očajnički pozivaju na skidanje sankcija, jer posle prvih 72 časa mala vjerovatnoća je za preživljavanje takve katastrofe. Eto u kakvom svetu mi živimo i ovisimo medijima i mrežama koje nam šalju isfabrikovanu sliku povinujući unapred svakoj njihovoj odluci. A šta kažu duhovnici o ovim tragičnim događajima? Oni govore o strašnim događajima koji će tek pogoditi svet i mnoge druge delove sveta, ali također ističu da velelepna Sveta Sofija nije smela skrnaviti i pretvarati u džamiju. Još dodaju da oni koji govore da Gospod nije gospodar događaja na svakom mjestu grdno se varaju, jer svako delo, pa i ovo ovako tragično je, po Gospodnjem dopuštenju. A na drugoj strani pogledajmo bezumni pir zapadne civilizacije u prizivanju najgrđijeg protivnika čovečanstva i to kroz najbizarnije predstave. Naprimjer, pridodali umjetničkih nagrada kroz takozvane slavne ličnosti najčešće industrije zabave, otvoreno se i uporno promoviše poklonjenje samom paklu. Tako se i u tom smislu u aprilu planira svetski satanski skup u Bostonu, obesno dodajući u prepunu čašu gnjeva Gospodnje. Nadalje, u EU primećuju veliki porast trgovine ljudima, dok ratna područja Ukrajine prate vozila za uzimanje organa umirućim ukrajinskim vojnicima. I kao što smo pre 15. dana nagovestili početak ovakvih katastrofa kao posljedice kombinacije tehnoloških dostignuća kao oružja, sad sa velikim žaljenjem moramo staći proročke reči duhovnika da ovakve katastrofe tek počinju. Eto, takav je čovjek današnjice, obezbožen i besan, upotrebit će svako čovjeko dostignuće na propast i ručanje, ne bi li nekolicina ispunila planove onog nezasitog ljudskim gresima od postanka sveta i ova povezanost danas vidljiva gotovo svakom oku. Tako novi filozofi, po navodnicima novog svjetskog poredka, planiraju da zabrane poštovanje tvorca, da genetski promene čovjeka, da genetski promene sav živi svet i prirodu i kako kažu, istorija će se završiti kad ljudi postanu bogovi. No ne rekuši u tim planovima ko je stvorio istoriju čovjeka i prirodu. Pa u tom bezumlju razaranja sad su se navrzi na kokoške i jaja, jer je ovom namirnicom zdravlje i genetika čovjeka naročito izložena. Tako se uništavaju stotine hiljada kokoši u mnogim zemljama
i požarima gore ogromne farme, na primjer u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, a u Britaniji su pobili kokoške jer su bile pozitivne na poznati lažni test. U međuvremenu, Kina je razvila umjetna jaja koja se sad masovno proizvode. Interesantno je u svemu da je Kipar, ipak u ovom bezumlju uništavanja hrane, odbio korištenje insekata u hrani jer to ne dozvoljavaju muslimanski zakon. Zato dobro pogledajmo kakvu hranu dobijamo iz Europske unije, jer kad se pogleda spisa dodataka, ta hrana je sve drugo samo ne hrana. Umalo da zaboravim, u Australiji planiraju legalizovati psihodelične substance iz gljiva i koristiti ih u lečenju depresije i posttraumatskog sindroma. Šta li će iz ovih lečenja razviti? A kod nas gleda smo katastrofu koju institucije gotovo u miru posmatraju. I dok pozivi narod sa Kosova i Metohije odjekuju i dok se prave baze na severu Kosova i Metohije, u Skupštini Srbije se razgovara o francusko-nemačkom planu koji gazi redom sve članove Ustava Srbije. Za to vreme Srpska pravoslavna crkva ćuti, Srpska akademija nauka i umjetnosti ćuti, mnoge takozvane patriotske organizacije ćute. Šta li mi to čekamo i šta se nada? Da ne čekamo možda navedene zapadne vrednosti da nam ulepšaju život? Da nisu možda zakoni koji u raspravi omogućuju da sudovi sudije više nikom ne budu odgovorni i da se sami biraju? Da možda ne čekamo sankcije Rusiji ili možda transrodni teror u vrtićima i školi? Dakle, ogrešimo li se o Kosovo i Metohiji, buđenje iz tog ogrkljenog sna bit će strašan. Pogledajmo samo oko sebe kuda su grehovi druge narode odveli. Zato zaista ne dozvolimo da naše zapadno slepilo zauvek zatvori oči našem ostanku, jer kad se prelije čaša dugotrepljenja gospodnjeg, okasnit ćemo da izvolimo milost. Zato pomozimo srpskom narodu sa Kosova i Metohije i zajedničkim protestom protiv veleizdaje na Sretenje i zajedničkom svakovrsnom podrškom koja je tom narodu potrebna. Poslušajmo glas vapijećih u pustinji, na svaki zahtev odgovorimo primerenim postupcima jer gazimo tanku liniju opstanka cele srpske države i srpskog naroda i na to su nas podsjetili poslanici u Skupštini u raspravi o sramnom veleizdajničkom dokumentu i time unižavajući samu instituciju Narodne skupštine su nam pokazali da prisustvujemo vremenu u kojem je sve moguće. Sve manje je prostora u celom svetu za tumaranje za zapadne i sličnim vrednostima. Kad krene prava bura Trećeg svjetskog rata, malo će nam pomoći iluzija o svetu koje smo tako to pogajili. A ipak, pomoći će nam i dela molitvena i dela otpora koje smo uspeli da ispostavimo i da se okupimo u ovo nedoba i nevreme u odbrani Srpske narodne svetinje. Naravno, spomenem i grupu građana koja teškom mukom svedoči o svemu ovom, opstajući pred Skupštinom u više od 950 dana. Zato i ovom prilogom hvala svima profesorama, gostima, medijima, YouTube kanalu TV Danga i dr. Nenadu Čkonjeviću, kanalu Kolibri, Kalimeru i Đorđu Kantaru, kanalu Esimo i Božidaru Šiljegoviću, Srđenju i kanalu Narodni Koj i hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpske solidarnosti, posebno pukovniku Miloradu Đošiću. Hvala Predragu Vučiniću i portaru Inat Ona na podršci sa porukom. Mi ne možemo gaziti zavete Gospodu, oni se jednom daju i zavek ostaju. Opomenimo se na vreme. Doktor Engelhard, izvolite. Dobro večer, poštovane dame i gospodo, braćo i sestre. Vidite, drago mi je opet da imam tu mogućnost da se obratim vama ovde u Ćirilice. Dobro, obratim sa jednom, sa nekim razgovorom o temi Kosova i Metohije i Rusije. U stvari, želio bih pre svega da to pogledam u nekom, šta bih rekao, pre svega u nekom istorijskom, u nekom istorijskoj optike, perspektive, jer, znate, ponekad često se čuje da i mnogi ljudi kažu, recimo, da Rusiju uopšte ne interesuju Kosovo i Metohije, koje kosovske pitanje za Rusiju je kao neki samo monet za podkusurivanje za neke geopolitičke
другие ситуации и так далее. А я их самопокушавал, да, концентрируем на том историату. И веза Руси с Косово Метохия, и веза Косово Метохия с Русием, и кое и что общее постоит ту измежу два наших народа, то поздно туда везы наши су вырло, вырло, раз, вырло, вырло богатый, вырло разгранатый, вырло различный. Добро, какой идея у того относится на Косово Метохию, на сердце Сербии? И интересно, да, те везы мы можем допратить, что это добро поздно, можно еще времен ранних нема ничего, добро Светок Саве. Я добро и как он и негов живот е био в неком чудесном неким чудом био та нека и негов живот дал ту та би сада рекли некий контакт некий сусред измеѓу руских монаха и Швеца. И с одной стороны, и опознанно, да, из жития, да, и русские монасы су много имели су, не имели су баш утицей на негов духовный живот. Али и с другой стороны, исто познато, да, Свети Сава, имаме и како како утицеј на духовни живот и Руса, поготово во средниот век, ја имаме велики, значи некој таков правило е дало, значи било присутно во духовното живото Руса и кроз тоа таа веза она увек, она од почетка постоела као узајемна веза, значи немогуче да никој не тешко што кажате речеме кој има неки одсудни утице, ја обе страни били со значење едно за друго. Па речеме од инакви косовски боја, руским земјама боравили су бројни црквени великодостојници српских земја, речеме еден од игумана високих дечана Григорија Цавлак, он е био игуман у 1406 године. Од 1414 године био је митрополит Кијски и познато негово житие светог цара Стефана Сепсу, кој е познато значи у русском узусу, у русской литературе. В русским землям учитывались и житие святого Стефана, житие деспота Стефана Лазаревича Константина Философа, а житие Стефана Дечанского Пахомия Логофета, значит, святое было в неком культурном кругу только образованных слоя. Интересно, рецимо, да приказ косовского боя постоит и то у сликама, у миниатурама, у летописном лицевом своду или хронограф цара Ивана Грозного из 1576 года. То в истории был первый русский, что бы сады рекли, иллюстрованный учебник или исторический компендиум, то долго значали. И у том, значит, одном компендиуму постоя део о Србима, и то и део управо најдиректни везано за Косово и за Косовски завет, у ствари. По полнови контакт Руса со Косовским по заветам, со Косовским эхом, донела е се оба Срба, која кодна страја од краја 17 века, потоком 18 века, значи. А бројни од тих населеника, која висто познато, они су били пореком со Косово, управо со Косово, то су били потомца оних кои су га напустили приликом велики се обе под патриархом Арсенијом Черновиќе. Значи, они су преселили у данашнју Војводину, па позната е прича, па
брилянтно описан код Цернянського усього Обама. Автор істинно який документ Романкою базіран на документар на історійському, значить, на історійському приміру, на успоменному, успоменному Піщевича. І ті люди приносять то сечення з особом, а вони, що істо важливо, вони постають, вони, ніхові потомці, постають део, вони постають део русських народу. Що я б рекав, досить угледний део русського народу, значить, і вони судили. То судили, значить, ілі войниці, ілі гражданські сталіш, усадочні, чи южні татошні Новоросії, садочні те несречні зони, значить, між той Русі і та Делімічна Україна, там десь ідеовий даношній сукоп, але вони су устані люди, які су білі із між перших населеніка у садочному Луганську, Луганській області, і вони су много доплені розвою тереги, вибудова тереги, виробло значення за русську історію 19 і 20 века. То сечення полакося приносі і русську традицію, русську образовну світу. А істо і током 19 века постепенно створювалася мережа русських консулата на на Турському Балкану, у Османському царстві. А приморний задаток тих консулатів був із Меджостов і заштита християнського становища. І між людьми, які зрадили цим консулатам, я б їх намного не дуже ізвоював би, може, дві лічності. Один є консул Іван Єстребов, Іван Степанович Єстребов, який був консул у Призрину і консул у Солуні. Значить, то є данашня, значить, негова зона відповідальності була данашня Македонія і, в широкому сенсі, значить, і Грецька Македонія, і, що є саме, Северна Македонія, і Стара Сербія, значить, область на Косово і Метохія. І, значить, він чоловік був є познат по яким лічним ангажманом. Єр толіку лічно відносив прямо заштити своїх сербських істоверників. Значить, да, став на мешо в некій случаї прогона і некого зулума і від сторони турських властей, і від сторони, значить, неких башибузука, одмітника, значить, тато угловному ви представляли які, значить, леглокални албанські розбойники. І то істинно, то на читовому простору, значить, і от, а пресвега мислим на Косово, а не шире от Косово, значить, то і у Старої Сербії, в даношній Северній Албанії, у Скадру. І і осім ток слуг ангажмана, він був вирло нашим інтересування прямо сербському народу і познати з негове і книги о що би рекав, о садами, скажем, із етнології, із етнографії, антропології, але, значить, вони обичаї пісні турських серба у Призрину і пеку, значить, той печ Морові і Дібри, Деборо, значить, то є вирло значене дело і із, що би рекав, і словенські етнології
slovenske etnologije, u užom smislu i srpske etnologije. I drago mi je da pomenem da recimo prošle godine bio je objavljen, znači to ne bilo, nego djelo bio je u prevodu objavljeno znači, od službenog glasnika. I izašlo u Beogradu u prevodu i to je vrlo i to je stvarno jedno vrlo smatram dragocjeno bilo djelo. Drugi primjer, to je čovjek čiji spomenik nalazi se sada u Severnoj Mitrovici, to je Kondol Grigorije Šerbina, koji bio prvi Kondol u Mitrovici, on službao, znači konzulat tamo je bio otvoren početkom 20. veka, 1901. godini, došao on je tamo i isto odmah puno se zalagao za srpsko stanovništvo. Srpsko stanovništvo tog kraja. Znači, stalno intervenisao kod turskih vlasti, znači, da oni obustave zulum od strane, znači, nekih albanskih razbojnika koji su nam bili jako prisutni. I na kraju krajeva bio je ubijen od, bio je, zato i platio život. Bio je ubijen od svog, od žandara koji je bio postavljen, znači da ga kao čuvar, ali žandar nije mogao podnijeti toliko snijeg od angažma i znači pucao na njega i ubio ga, i on je stradao. Pa, to jeste možda bio jedan od možda najmarkantnijih slučajeva nekog žrtvovanja od strane jednog ruskog diplomata, ruskog činovnika, ali sve to, ja kad sve to pričam, znači mi imamo na umu da i tokom 19. veka Rusija puno pomaže Srbiju, znači tokom prvog ustanka, pa nakon drugog ustanka i tako dalje, tokom srpskog puta prema nezavisnosti. To je bilo, dobro, neki mogu kazati da to je bilo neka znači, državna politika, i jest od nekog ruku to je i bilo tako, jer državne političke interese srpskog naroda i Rusije i tada, i koliko poznato i kasnije, oni nikad nisu bili u sukobu. Oni uglavnom bili su manje više, što bismo rekli sada, kompatibilni. Ali ono što se, ali to je bio odnos sa knježinima. To je bila jedna priča. A druga priča, to su bili pravoslavci, Srbi, hrišćani na turskim zemljama. I tu je bilo, znači, to je bilo smatrano nešto drugačije i to je bio pristup pre svega znači, u pokušaju zaštite tog stanovništva od stalnih osталних прогона со со стороны османских власти или неких некоторых лоховных экспонентов. И один от, можда, наичудних и то дни баш много познат элемент их наших везов по Косово. Знаете, как мы смотрим на наивечи свети косовских. Что нам? Добро. Можда оно, что про prvo nam padne na pamet, to su bili visoki dečani. I po nekom voljom Božjom, znači, ispalo da je i mi, kao Rusi, imali tu čast i sreću da budemo deo i dečanske priče. I to, barem u dva navrata.
И то, значит, ono što je najbolje dobro sa konkretno. To je prvo takozvano dečansko pitanje kad od 93. do 1914. godine dečansko bratstvo učinili su ruski monasi iz Ivana Zlatoustupskog skita Hilandara, koji bili su poslani od mitropolita Nikifora i da bi se nekako oživio i pokrenuo monaški život u dečanjima koji su bili tada u vrlo teškom stanju nakon stalnih napada, pljačkanja, znači stalnog tog zulumčarenja. I mitropolit želio da tu malo nekako oživio taj monaški život. Smatrao da ako to bude neka rusko monaško bratstvo, da to ipak bude neka zaštita i jer vidi neke te lokalne kačace i pa i turske vlasti bili bi su nešto opreznije prema jednom takvom bratstvu, nego znači i to bi nešto bilo kao neka garancija za manastir. Stvarno, znači, stigla je grupa monaha koja znači, jednu deceniju mnogo se trudila u dečanama i uložila u obnovu tog monaškog života i u očuvanje obitelji veliki napor. Oni su bili sklonjeni znači, samo nakon okupacije. Srbije okupacije Kosova u Velikom ratu, znači bili su internirani, ali isto, znači, dosta, to je čudna priča, jer nakon toga, tokom drugog rata, ispalo da je isto jedan Rus, arhimandrit Feodosije Mjeljnik, koji je bio, znači, ovaj, što bih rekao, pratioc, znači, pomoćnik našeg mitropolita Антония Храповицкого, koji je bio osnivač Ruske zagranične crkve, znači ovdje s Ремским Карловцема. On je bio, znači, nakon upokojenja mitropolita, on je otišao da bude kao monah upravo isto u Dečanima. I u dobu drugog svjetskog rata, upravo Arhimandrit Феодосия ispalo tako da on je dobio priliku isto da spase Dečane kada Kosovo je bilo predato pod, znači to je bila italijanska zona, pa isto znači bili su tamo, što bih rekao, napade sa strane nekih znači albanskih grupa, klanova i tako. I upravo arhimandrit Феодосий intervenisao kod italijanskih vlasti i on je, znači, i on je uspio dogovoriti s Italijanima o zaštiti manastira. Jer, znači, na njegovu sreću ispalo da je italijanski oficir koji je tako bio prisutan, koji je bio zadužen, on je bio još pre, znači, nešto prije, on je službu u Rusiji, imao tu neki afinitet prema Rusiji, kad je shvatio da to je da, znači, monah koji mu vraća ruskog porekla, znači to on, znači, bio je postoje raspoložen prema njemu i izašao mu u susret ono što se ticalo zaštite i obezbeđenja manastira. Znači, kao možete znati, znači kao i ovom, i nakon 99. godine, kad su isto ispolda Italijani, mnogo su pomogli Dečanima, znači tada, znači ispolda i
я на Рус имел ту встречу, да. Да помогне. Помогне у едной веру, только значимой духовно ствари сербской. А након того он следа негове значит, до негове смерти у 1957 годин он и бил и игумен дечан. Значит, там и сохранен. И исто, значит, кроз те людские животы, та везе постоје. Така ке тешко, тешко, значи, понекад како ми кажемо да, знаете, па ми смо, значи, далеки једни од других, па шта, не знам, Русија на Србија, Србија на Русија, значи, све то нема везе, а живот показува да неким чудом, па постоје та веза. Значи, тамо где она, теоретски не би требало да она постоје, а она постоје. И да, рецимо, ако ми скокнемо у ову кризу, значи, у неком, шта ли хреку, давношницу, па 90-те години, значи, судбина Косова јако утицала на Русија, пре свега на руску јавно мнење. И утицало пре свега у томе да тој био притек, тој био један од можда најчвршчих доказа и најважних тих доказа аргумената у еволуција руског, современа еволуција руског јавног мнење, кој е бил почетком 90-тих, јако е бил прозападно, а можда и косовских, и судбина Косова било тај неки чиновец кој показувао, пример показувао нашому народу да Запад не е право политички и да он може правити злочини, а и свето захтево вирло најмање руку критички однос, значи тоа не може бити неко прихватање ставово, знаете, по автоматизму. Значи, ако гледамо исто на рад 99-те години, али таму су било, на Косово било на стотина руских доброволеца. Не кажам неки веќе бројки, али значи, из оно што е познато, значи, таму су дошло неколико стотина руских доброволеца кои су се борили у редовима, значи, редовни југословенски војски и МУПа, у полиција, и то у више бригада, у склопу више бригада, значи, редовни формација југословенски војски. Познато да троје од них дали су животи своје, али многи су прошли тај рад. Вечина них вратила се у Русију, али они однели исто то сечење на косовску историю и на неправду, која било начинено на сербите. Оно што е било постало дубинско уверение по руском дроќу, да е на Косово Срби су доживили едно дубинско неправду. И полна судбина која задесила сада людима на Космиту, то е една трагедија, еден проблем и нешто што захтева, што не може бити толерисано како така, значи, може да буде променено. Рецимо да поменемо овој, значи, тај поход, значи, руских мировняка на
Prištinski aerodrom, koji isto bio shvaćen u zemlji, pre svega kao neki dašak svežeg vazduha. Znači, kao neki korak u pravom pravcu, mnogi su smatrali, neki smatrali da to je dovoljno, neki smatrali da to nije dovoljno, ali da to, da pravac je ispravno. To je bilo neko generalno. Generalno shvatanje koje ostaje do dan danas tako. I to isto mnogo utiče na stav i kao stav društva, to utiče i na stav znači, državnog aparata, на став держави, на званичний став. Я, како ми сада би е, може да преджем на неко, як ото ние, значи, домену неки моја функција, да преджем на ту, ако погледаме то, неку садашни политичку варианти, я само видим као историја, да на став Русије, заштиту ове резолуции 1244, то е нешто што постои од самот почеток, значи од 99. И тоа е еден став кој стварно се не менја током времено. Значи колку нам луѓе ни значи неки аналитичари и научници објашњавају да значи да Москва не е стало до тоа, ни ним тоа битно, ни нема ми интерес. И они ќе све тоа лако променети, значи, те за ово, те за оно, те око едно геополитичко спора, те око друго геополитичко спора, али пролази години, значи, спорови се менја. Ти геополитички односи, они може да постојат све натекнути. Али не види се помака, ако ми пореджемо званичен став Руске Федерации, став председник, дипломатије, опит. И ви видите то, можете видеть у изјавама руских амбасадоров, па је актуелно преко амбасадора. Ви видите да и суштина тих става, она остаја једна та иста, да, да Русија подржа суверенитет и територијалний интегритет Србије, подржава резолуцију 1244 као правни оквир кој штити та два принципа, оно што се значи, увези Косова. И на Руси подржава став Београд, подржава борбу Београда за очување Косова и Метохија у составу Србије. И я бих, да не должен, потому что на мысли, да, тай став не само некий политический став по неком политическом, а это и политический став, который базирован на было глубоком и темельном ставу, прежде всего, явно мнение. Значи, то или не знам, некие народные воли, расположение народа. Значи, то се, што се одржава у јавно мнение. Значи, то оно како гледаю люди, вечини своји. А велика вечина гледа управо така. И доживлява, и доживлява ту подошку Србије по, што се тиче Косово и Метохи, исто као неку потребу, као едно, као исправна позиција, значи, знаете како, како би ја, значи, постои ток, значи, то иде као, значи, неко питање кое особено само по себе, рецимо, па може да постои пуно тих геополитички спорова, не знам, негде околу Антарктиде. А то, то, ја бих рекао, мало занима обичный гражданин, я часто и не знаю, где это Антарктида, что я там, покуда леда, может, и что вещь, и кого то брига. Але ово и пок за наши прилики скроз другое питание. И то и питание везано, кое се
Kudmah se veže za neke, znači, moralne ocene, za moralne sudove, i u neku ruku ono se oseti kao i nešto vlastito pitanje, znači, kao neka nepravda koja dobro, sve to puno tačeva deliti. Znači, pa neki jedna bela sila čini nepravdu prema nekom narodu, ali znači, postoju nijanse tog odnosa. To se, koliko znam, koliko vidim, osjeća se gotovo kao nepravda prema vlastitom narodu. I to bih, tako je se završio, tako je završio ovo kratko izlaganje. Znate kako, kako Kosovo je jako vezano za za život Srba i za Srbe, ma gde se nalazete. I mislim svakako praci i koji se interesuje ne znam, srpskim politikom, pa srpskim narodom, on svaki čovjek to se primeti. On to primeti jer to se vidi, to se oseti i ponekad, znate kako, ponekad ljudi kažu pa nikome nije stalo do Kosova, pa sve. Ali, znate, kao stranost, kad gledam, možda sa nekim distance, vidim stvarno koliko ljudi ovde i u Rasijanju to zajedno. Znači, ponekad možda ljudi malo umorni, možda ponekad umorni, ponekad nešto aktivno i tako dalje, ali to je jedan problem, ne znam, to je nešto što je prisutno. I to može se osjetiti. I istovremeno, možda jasno, nije u toliko meri kao za sebe, ali u nekoj meri to aktuelno i za Rusa. I to je jedan od osnova i odnosa i stava ruske države po kosovskom pitanju. Tako da ja to vidim. Da, pozdravim ovo izlaganje, možda da se vidim. Sada evo potičeni i evo ovom prilikom isto tako moramo priznati da u Ruskom domu znaju da se odvijaju događaji od veoma interesantni na nivou i sa renomeom posljednji događaj u kojem se prikupljava pomoć za djecu sa Kosova Metohije koji su trebali dobiti o Božiću. Ovom prilikom se zahvaljuje jer zaista to bio umetnički i humanitarni praznik i zaista Ruski dom u tom smislu zna da da pravi primjer svima nama. U stvari, znači kad ja sam pričao, ali zaboravio sam jednu stvar. Nama je bio stvarno velika čast, velika zadovoljstvo. Da mi smo imali tu priliku da, ne bih rekao da ugostimo, da kod nas nastupi, kod nas nastupili mnogi umetnice sa Kosova. To nam mnogo drago. A možda jedno od sada nekih najmarkantnijih za nas, to je nastup ove male Pavline Radovanović, koja baš neko stvarno, to je malo čudo. Ima karizmu, da. Da, znači kako je, pa vrlo bedan moj srški, ja to objasnim, ali stvarno mi unutar doma svi smatramo da, znate kako, da imali smo sreće da ona dođe i da se prikaže kod nas, jer nije često kad imamo priliku da prisustvujemo nekom nastanku jednog talenta, a posebno jednog talenta koji, slušajte, pa živimo sve u 21. veku,
što bih rekao, manje više u nekom relativnom komforu i tako dalje, u standardu, ali kad zamisliš, kad sad ljudi živu, pa gotovo u zatvoru. Gotovo u zatvoru. Znači. Ono što, ne znam, ljudi na robi doživljavaju, njima to je živo. Svakodnevni život. I u takvim, znači, uslovima koje, kad pogledaš da, kad na ekranu to pogledaš, i tada se naježeš. I u takvom uslovu rađa se neki talent koji ako gledate logički, pa nema šanse da to da tako nešto se pojavi. Šansa nema. A vi to vidite, vi to slišite, to je jedno, znači jedno, dobro, jedno dete, jedno ljudsko biće koje, dobro, po mom mišljenju pokazuju da, znači kad ljudi pričaju, pa nema šanse, nema ničeg, sve je propalo, ovo, on, kad vi pogledate, ne znam, jedno takvo dete, što ovo narod ima budućnost. Da. Da, ona je zaista izvanredna, ona je zaista pokupila emocije i ti se to zanetili. I njoj je bilo, ona je bila malo zatečena tom podrškom, jer Ruski dom bio pun, znači potpuno i galerije i sve, i prosto bila iznenađena. Tako da to je isto kao što kažeš što vi govori zapravo o uslovima u kojem ti ljudi žive i deca, i da zapravo oni dožive to kao stres, tamo podršku, na neki način. Pa u tom smislu nekako mi deluje da je se Ruski dom na neki način izdvaja kao mjesto gdje bi se zapravo moglo možda i više, a možda, eto, bit ću slobodno da kažem, u vezi sa Kosovom i Metohijom, organizuje eventualno više događaja, pa i kulturnih, akademskih i tako. To je nešto što bi možda, jer kao što vidite, nije utisak da se zapravo u prostoru akademskom i bogami kulturnom dovoljno govori o Kosovu i Metohiji, tako da se mi dohvatamo Ruskog doma kao egzila gdje bi mogli, eto, možda zajedno ruski i srpski akademici ili kulturni radnici da doprinesu zapravo bar tim vezama koje su između ruskog i srpskog naroda. Veliko hvala na ocjeni, ali stvarno mislim da ipak i u Beogradu i širom Srbije govori se i postoji stvarno veliko interesovanje za Kosovo, jasno. I iz onog što se vidi, znači, ne, dobro, ja ne bih rekao da mi tu nešto, mislim, daleko od toga da mi tu predvećemo, ali samo nama kao, mi to smatramo dobro, kao mi tu nalazimo kao deo Beograda, kao deo Crkve, i to nama skroz logično da učestvujem, podržavamo neke manifestacije, kad, jer ako vi pogledate, to 99 i koma i šta ja znam, to su srpski događaj. To su srpski događaji, jer to je tema, nije tema, to je problem koji je značajan za društvo, značajan za srpsko društvo, i tu mi samo nama čast da imamo priliku, znači, zađemo u susret i da budem deo toga, jer smatramo da stvarno smatramo da to neki naš, što bih rekao, da to je naša neka zajednička dužnost. Šta? I tu, dobro, to je tako.
Da, naš utisak ipak malo bolji. Da, ipak bi vas pitala, evo, s ovom vas pitam, kada biste vi bili uključeni u problem rešavanja Kosova i Metohije, naravno sa pozicije Ruske države, to jeste ovako otvoreno pitanje, šta biste vi savjetovali srpsku državu? Šta biste savjetovali srpski narod na Kosovo i Metohiji? Slušajte, ljudi, srpski narod, dobro, pre svega politički pitanje, sada to nije deo mog mandata, ali stvarno smatram da srpski narod na Kosovo i Metohiji prolaze ovo više od 2 decenije godine, sa 25 godina u vrlo teško, teški uslovi, vrlo teški, koji su pogoršavaju, znači to je sve, to je jako teško. I ovi ljudi koji su izdržali do sada, oni imaju toliko iskustva u održavanju, izdržavanju, a istinu zavoljala, kako da savjetujete sa strane takve ljude sa takvom iskustvom. To možda treba od njih učiti, znači kako oni to rade, kako oni se nalazi u jako nepovoljne situacije. Jako nepovoljne situacije koje i ti ljudi stvarno, oni su zadivljeni, taj njihov, to kako oni to, kako oni nose svoj krst, to stvarno zadivljeni. Ja bih, znači da ne dužim opet, da pogledamo ljudi iz, ne znam, iz enklava, kako njih sad eto, pa treba u njih se učiti. Ruski ambasador, to je još jedno pitanje, je zapravo, koliko sam informisan na ovu temu, rekao da bi bilo najbolje ne žuriti sa rešenjem u vezi sa Kosovom i Metohijom kao nekakvim statusom, ne da Bože da ide prema nekakvoj takozvanoj državi Kosovo, odnosno da sa završetkom sukoba u Ukrajini Kosovo-metohijsko pitanje bi bilo daleko povoljnije rešavati, mislim, bilo bi u daleko povoljnom položaju za srpsku stranu rešavati tada. Vi isto smatrate da je to zapravo, da bi trebalo da vreme bude na našoj strani, da mi treba da imamo više mudrosti u tom smislu, da sačekamo vreme koje će biti povoljnije za nas. Sve kad ide opaske, znači ono što kaže gospodin ambasador, to je stav ruske države, to je stav zakon. I tu ništa ne mogu da dodam, znači, a druga stvar što isto nije moje da učim Srbiju, kako da nosi sa ovim izazovom, jer ipak smatram da srpski narod i njegove predstavnice nisu glupi. Nisu glupi i najmanje ono što bi im potrebno, to su one lekcije i znači lekcije sa strane. Jer tako da je. Evo, samo malo, dozvolite da čovjek koji snima da potrebi. Predsjednik Makedonije priča sa stanovišta NATO, on je ušao u okvire NATO pakta i on ima delegirano političko pitanje kao neka vrsta izvednici. Ono momenta kad se bude rešilo pitanje Kosova, rešit će se pitanje Južne Srbije i svih onih teritorija koje je Srbija država. Smatram da, govorim o mom ličnom stavu, Treća armija je brojala nekad 156.000 vrlo dobro obučenih vojnika. Bili smo od 99. godine zaustavljeni u odbrani. Znači, sve okolne države koje su bile, da kažem tako, su pale.
pod utjecaj. Znači, nam je trebalo dva sata da izađemo na Jadransko more. Pričamo ko je od nami. Bili smo stopirani. Znači, tada je situacija takva da može da se sačeka. Šta da se sačeka? Može je rezolucija 1244 da se održi onako kako je priznata od Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Svi aspekti koji ruše tu rezoluciju, treba Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija da izda naređenje za hapšenje svih subjekata. I oni ruše međunarodnu rezoluciju, ne samo onaj deo koji je vezan za Republiku Srbiju i za Kosovo i Metohiju. Znači, smatram da u okviru nadležnosti službenog osnova Savet bezbednosti treba da izda nalog za hapšenje svih subjekata koji na toj teritoriji ugrožavaju međunarodnu rezoluciju koja je međunarodno priznata. Na taj način mi je odgovorio na to pitanje što izvinjavam se, nije moj odgovor, a u isto vreme treba da vam budem i podrška. Jer ovde ste došli među nas, mi smo svi prijatelji ovde, a moramo biti mnogo mudri i ne prijatelji ovo prati što pričamo sad. I zaista je vrlo specifična situacija u kojoj se mi sad nalazimo. Ne nalazi se samo pravoslavlje na Balkanu, nego se nalazi pravoslavlje koje se vraća iz 1917. godine koje je oteto. I to nigde neće da se kaže u javnosti. Znači, Federacija Rusije vraća teritoriju svoju koja je oteta od 1917. godine pa na vamo. Pa dobro, to se ipak govori, ja mislim, u ruskom javnom mnjenju, da sve ovo istorijskom prostoru Rusije, to je potpuno jasno, znači ne bi bilo zapravo dovoljno nekakve opravdanosti za specijalnu operaciju da to nije tako i da nema zapravo ruskog sveta u Ukrajini i ruskog istorijskog nasljeđa. U Savjetu Bezbednosti su i Sjedinjene Američke Države i svi subjekti koji sad prave štetu, oni moraju da potpišu taj dokument, da se uhapse svi činioci koji prave štetu međunarodno priznatom dokumentu u kome je 24-4. Pa šta mi kažete, da li postoji uslovi da neko ko krši rezoluciju 1244 od činioca koji odlučuju da li postoji mogućnost da bude hapšen? Dobro, koliko vidimo sada, kako da pogledamo sada, teško zamisliti da mnogi od ovih ljudi hapsili bi sami sebe. Jer, prvo, uvode se opštine. Vi vidite da ljudi, da države koje su podržali tu rezoluciju 1244, znači u 1999. godine, tri od tih država, znači u Savetu bezbednosti, oni bi sada nikad takav dokument ne bi doneli i sada oni iz petnih žila staraju da, znači, neko ko to ponište, obizvrede i to nije od juče, to je godinama. To je godinama ta priča da ta rezolucija kao je, znači, već nešto anahrono, znači, treba naći neki novi okvir ovo, a i mi vidimo da tri svetske velje sile jako su nesrećne, da su nekad stavili svoj pečat na jedno takvo rešenje. I sada vidimo kako oni traže da to promene, to pokazuju, znači da ipak to je, mislim, samo ta činjenica pokazuju da taj dokument ipak ima vrednost. Ima vrednost, ako samo je činjenica da je velika sila. Da pokušavaju to po zubu, da pokušavaju. Da, samo da dodam. Kongres je donao tu vrstu odluke. Znači, ne mogu da rade mimo kongresa. Dobar deo kongresa je danas u Sjedinjenim Američkim Državama protiv bilo kakvog spornog uticaja da njihove snage van granica Sjedinjenih Američkih Država bilo šta rade. Mislim da taj kongres bi danas mogao da donese odluku
da se izvrši upravo ovo hapšenje o kome govorim. Pa dobro, to kaže, to jeste za veću diskusiju, ono kaže, ne treba je baš svima. Hoćete vi da... Evo ja ću da... Ali isto kraće, malo mi odnosi. Rezolucija 1244 je mrtvo slovo. Znači, ovo što se tiče primjene ikakve ove rezolucije na Kosovo i Metohiji, za narod srpski dole, oni su dole uvidjeli da može samo da se organizuje da spasi svoje živote. Oni nemaju pomoći, znači, bukvalno, ako se to protori nekakva humanitarna pomoć i u lekovima, hrani i nešto što se što je potrebno za svakodnevni život, inače u svakoj drugoj prilici ti su ljudi prepušteni sami sebi. To mogu da kažem i pred drugim i pred Bogom. Mnogo puta sam bio na Kosovu, Đoša zna, u svim enklavama, u svakom mestu, gdje god je žica bila boljikava, gdje tu smo spavali i tako dalje. Tad smo vidjeli da ljudi tamo imaju taj odnos prema sebi i da hoće da čuvaju svoj dom samo svojim životom i ničim drugim. Veruju, znači samo sebi i uzio su Boga. Hvala vam za rezoluciju 244, ali ajde da vidimo kako ona može da bude primjenjena. Reci mi, molim vas, jedan aspekt te rezolucije gdje može da bude primjenjena u ovim nastavnim uslovima. Mi nemamo više ni jednu jedinu instituciju, tačku državnosti, postojanja osim što smo Srbi. A kao Srbi nemamo mogućnost slobodnog kretanja po rezoluciji 1244. Gdje god da se uputite na Kosovo, možete da budete zaustavljeni na 48 sati kao neko ko se kreće kroz njihovu takozvanu republiku sa nejasnim ciljem kretanja. Znači, vi ne možete tamo da odete, ja sam bio u dva slučaja zaustavljan, oduzima nam je sloboda bez ikakvog razloga, niti su imali pravo na to. Oni kažu da imaju pravo na to. Kako mi rezoluciju 1244 možemo da pospešimo, da mi sada iz Srbije možemo da se kretemo? Oni ne daju njima da se kreću po Kosovu, a da demo li nam? Oni ne daju Rusima da se kreću, Rus ne može da dođe na teritoriju Kosova. Da, ali, dobro... Recite im, molim, kako je vaše po tom pitanju odgovoriti? Primjena. Da, primjena, dobro. Znači, pa, pre svega, stvarno, znači, politički komentar nije u domenu moje funkcije, jer tako je ograničen sam, ali lično smatram, ono što kažete, znači, da, to je tako, to je ona stvarnost na terenu, ali kako to se može tehnički realizovati, to sada ne mogu to da kažem, ali jedino što vidim, čisto ono iz iskustva, barem kad to postoje kao neka senka, to je mnogo bolje nego kad toga nema. A kad god svaki, znači kad god taj put, da, sada to je jako, šta bih rekao, jako slabo, funkcija te rezolucije jako slaba, to se vidi, ono mnogo se ignoriše, ali može se pretpostaviti da ako toga neće, bude još gore. To je moj, znači, znate kako, jer vi sedite tu situaciju na Kosovo i, ne znam, neki 2001. ona je bila loša, 2002. je bila loša. I ljudi mislili, pa kako to, ne možem to sada pogoršati. Ali to može pogoršati. Recimo, i sada kad da postoji ova gotova obespravljena rezolucija, a neki, pa, znači, neki kažu da to ono ne vredi, ali ako ode i ono, a onda imate, to po mom mišljenju, imate situaciju kad i taj privid ili ta slaba zaštita koja postoji sada, nju će biti manja. Jer za sada, barem formalno, postoje neke ograničenja za samovlast
ovih prištinskih institucija, tako da kažem, prištinskih vlasti. Čim vi smanjujete, vi ukidete, ako vi ukidete neke pravne okvire, oni dobiju sve više samoglednosti. Postoje sve manje, barem teoretskih nekih argumenta da, da u njih utiče. Oni onda kao svoje na svome imaju, znači kako oni zaustavljaju, znači sada možda negde u podsvesti postoje ta ideja da ipak tu nešto nije tako, neće biti i tog, i te kočinac, na to mislim. Prekrajeva ne traži poništavanje priznanje takozvane države Kosovo praktičke rezolucije 1244, ako su baš toliko komotni u njeznoj primjeri, odnosno njeznom postoju. Jer zapravo osnovni principi na neki način, kako što dr. Engler, izvinjam se što upadam, dr. Engler kaže da je okviri u koje je postavila rezolucija 1244 su zapravo ozbiljna prepreka njima. Bez obzira što je stanje na terenu u priličnoj meri preuzeto od naših neprijatelja i tako. Evo, upošću još sa jednim pitanjem. S obzirom da mi, pored rezolucije 1244, imamo i takozvana metafizička prava, Srpske pravoslavne crkve. Pitam vas, da li postoji nekakva mogućnost da Ruska pravoslavna crkva na određen način poziva se na prava Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji, specijalno u metohijskom delu gde, eto, bilo je uticaja na razne načine Ruske pravoslavne crkve. Zna se da je vlasništvo, manastirsko vlasništvo, metohijsko i na kraju krajeva Metohija kao vlasništvo hilandarsko ne može da tek tako da se to ne bude tema prava, pa praktički državnih prava Srbije na Kosovo i Metohiji. Odnosno, nekako se trudim da na neki zaobilazni način mi povučemo nekakvu liniju negde i kažemo to ne može samo tako da bude dato ne znam kome, da bude oteto i tako dalje. Znate, ja bih opet vraćajući nakon neki okvir svog mandata, svog domena, samo odgovorio bi jednim primjerom. Znači, tu je nakon pogroma 2004. godine. Upravo, znači, tu je bio vezana u neku ruku i za rusku crkvu. Znači, jedan tim ruskih naučnika napravili, oni su napravili, znači, jedan detaljan opis svih uništenih, porušenih svetenja na Kosovu i to je bio, znači, kao jedna velika publikacija, znači, jedna debela knjiga, znači, bogato ilustrovana, koja je bila štampana na više jezika i to je bio možda jedan od stvarno doprinosa prikazivanju i аргументации и права, и положая Сербской церкви, православной церкви, стане сербских святыми и в обществе стане... Мы часто забравляем, но по автоматизму мыслим, это свиту познаем, а то не у них так, да управо косовские святыми. To je jedan dragulj svetske kulture. Znači, to jeste srpske svetine, jeste to je temelj srpske duhovnosti, kulture, identiteta, tradicije, znači svačeg, a u isto vreme to je jedan od vrlo bitnih dragulja svetske kulture koji kao takve značajne svakako to značajno za čitavu Evropu, za čitavu čovečanstvo, za čitavu kulturno čovečanstvo.
ali taj svijet mora da bude stalno podsjećan na to. To mora biti prikazano, jer nije džabe te, nije slučajno, ne znam, te Italijane kada oni dolazili, ili tam Francuze, Nemce, kada oni su dolazili u Dečane, oni su bili zaprepašćeni, znači, ovim stvarnosti. Time što smo vidjeli, znači da ove demonizirane u medijima Srbi, ko su oni, šta oni tamo imaju, znači zašto oni toliko drže, zašto njima to je toliko bitno, i to utjecalo na svijest tih ljudi, znači, to, znači moramo to objašnjavati, prikazivati, jasno to je, to je zadugo, to ne može biti tek tako. I sada, dobro, mi smo sada kao Rusi u jednom u svetu položaju u kome ste bili prije 30 godina. Znači, položaju jedne, ne znam, jedne strane, jedne države koja, koju se ignoriše, koja, znači, čije neki stavove i argumente ljudi pokušavaju ignorišu, ali dobro, šta se može, idemo tako. Znači, na namo... Dobro predstavljanje argumente, ipak ne mogu sada ignoriša. Da, da, to, mislim, da, tu njen je drago da naša crkva opet odigrala tu ulogu, podržala to. Jer to su bili neke fondacije, neke organizacije vezane za crkvu koji prepoznali značaj toga i potrebu da to bude odrađeno na jedan stručan, na jednoj stručnoj osnovi. I jako važno, naravno. Eto, želim da izvolite. Apropo, molim samo ako možete me nestaviti. Izvinite. Apropo kulturne baštine na Kosmetu. Kada su šiptari uz pomoć zapadnih sila pokušali da se učlane u UNESCO 2011. godine, znate koji su odlučujući glasovi bili da se oni ne učlane tamo? Glasovi muslimanskih država. Libije, Sirije, pardon, Libana, Sirije i ne znam koja je treća bila, zahvaljujući palestinskom ambasadu u Srbiji. To je jedna stvar. Druga stvar, Skaparoti, Ben Hodges, dva generala NATO pakta zaduženi za evropsku komandu, su na pitanje koji je najveći neprijatelj na Balkanu pre par godina na preskonferenciji rekli da im je najveći neprijatelj pravoslavlje. To je prilično sumnut odgovor od naoruženih ljudi koji predvode jedan deo krilo komande naoružene alijanse da im ali tačno vera, pravoslavlje, bilo koja veroispovest, nenaloženi ljudi, monasi, crkve, budu najveći neprijatelji. Oni su to otvoreno rekli. I mislim da tu nema nikakve sada, nema mesta za bilo kakvu debatu o tome mi moramo ovo, mi moramo ono. Apsolutno je sumanuto i suvišno da se to radi. Ako NATO alijansa govori javno na preskonferenciji, da je pravoslavlje najveći neprijatelji na Balkanu. Znači, nisu ni, više nije ni srpski hegemonizam, nisu ni ovi ljudi. Zvijem se, dok vreme, kada je zapravo oni nam daju. Zvijem se, nisam završila. Da, da, već. Treća stvar, šiptari kažu, Fermani na planini ne važu. To vekovima važu reći. Znači, oni mogu da potpišu šta god hoćeš. Ali ti Fermani uzeli su reč iz Turskog, a Turci iz Persijskog, da kad dođe do crnog čuda, zakoni više ne važu. E oni se sada tako ponašaju, mogu oni da potpišu što god hoćete. I to više nema nikakve veze ni sa čim. Jer oni nikad neće raditi u skladu sa onim što su potpisali. A apropo toga, na to se naslanja i njihov i zapadni rules-based order, to je taj novi svjetski poredak koji više ne poštuje međunarodno pravo, nego kaže rules-based order, to sad oni danas im ovo pravilo odgovaraju, sutra ono.
Mislim da je svaka diskusija potpuno suvišna i desolesna, bez neke aktivnosti i konkretnog delovanja trenutno sada. Da, evo, mi konkretno delujemo u smislu u kojem možemo. Za neki dan će biti na sretenje proteste. Znači, doneće ljudi, rekli su da će imati aktivnosti, pazite, svako se trudi u onoj meri u kojoj može. Kada su ljudi prevareni oko protesta, nijedan protest više nema smisla. Pa dobro sad. Nijedan uličarenje više nema smisla, zato što su petog oktobra... Pazite, ljudi sa Kosova i Metohije dolaze sa Kosova i Metohije na sretenje tu. Ne, ne, super. U tom smislu, ne možemo reći da to nema smisla, to mora da kažem. Ne, uličarenje nema smisla. Pa, dobro, uličarenje je nešto drugo. Šta je vaš problem? E, ovaj, pa eto, ako hoćete videa, zapravo. U suštini, da, evo, pukovnik Đeš. Ja se pukovno slažem sa i ja, gospodinicom Ivanom Đelković, da sa tim zapadnoatlantskim alijansama, ali ne treba pričati, nema razloga da se priča o neki dan, ali da se samo nadovežem na nju. U engleskom parlamentu su oni jasno i glasno rekli da nikakva enklava srpska ne treba da bude na Kosovu i Metohiji. Inače, ta reč enklava, to je toliko, mislim, to je tako lepa reč, da je to strašno. Vi kad kažete apartheid, kad kažete rezervat, onda znamo o čemu se radi. A kad kažete enklava, niko ovde, pitajte po Beogradu, krenite da ga pitate šta je enklava, on neće znati da je to Vojvodina teritorija srpske, da je srpska deca stavlja u Vojvodinu teritoriju sa žicom. Odlikao. I slažem se. Ja ću da iskoristim priliku da se gospodinu Mendelkartu zahvalim zato što je došao kod nas ovde. On nije prvi put ovde, hvala što ste došli. I još jednom ću da ono što si Gorsko malo pre rekla, da kažem o toj niti koju ruski dom, humanitarnoj niti ruskog doma. Ja sam neki dan bio na sastanku tamo, mi imamo jednog dečaka sa posebnim potrebama, on je bolestan, ali bukvalno, što kažu narodni, mentalno je zdrav. I on piše pesme i mi smo sa Ruskim domom dogovorili prezentaciju njegovim pesama koje smo preveli na ruski jezik. Preveo je naš prijatelj, takođe pokojnik, Vladimir Babošin. Tako da te pesme su prevedene na ruski i mi ćemo za 24. na dan Svetih Cirila i Metodija u Ruskom domu raditi prezentaciju. Takođe koristim priliku da vas pozovem i ponedeljak sad. Doći će ovde ćerka od Blagoja Jovovića. Bravo. Vi svi znate ko je Blagoja Jovović, junak, jedan od najvećih srpskih junaka, zahvaljujući kome je Ante Pavlić skončao onako kako treba da skonča. I ona će biti ovde, naš gost, govorit će o svome ocu i knjizi koje je ona napisana. Toliko želim za večeras. Hvala. Hvala. Oće... Ja sam htjela samo da kažem, apropo što kaže koleginica svega toga, čini mi se da niko nije pomenuo, iako to svi znamo, da je u stvari najveći problem naših ljudi na Kosovu, od samog početka pa sve do sada, a apropo i u celoj Srbiji, tako reći, vlast, državni aparat koji se nalazi na vlasti od 2000. godine na ovamo. Oni rade suprotno svemu onome što je, kako se zove, narodni interes. Pre svega, apsolutno nisu nikada, gotovo nikada, potencirali na izvršenju i realizaciju onoga što je zacrtano u rezoluciji 1244, što je bilo neophodno, što je nužno. Bez toga se nije moglo ništa uraditi, kao što se ništa nije uradilo. Šta više, potpisivanjem briselskih sporazuma, svi naši instituti srpske koji su tamo postojali, što kaže kolega, više ne postoje, nema tački dodira sa Srbijom. Znači, glavni problem je u stvari naš aparat mimo spoljnog okupatora koji nas gnjavi, mi praktično imamo na celu i unutrašnju okupaciju. I toga ne možemo da se kotališemo na nikakav način. Na izborima ne možeš jer pokradu, a kako se zove,
s druge strane, jedino rešenje u stvari da se narod nekako samo organizuje i ovde i da smene tu vlast, da im daju rok 5-10 sati da daju ostavke, ako ne, ne razilaziti se dok ih ne smenimo i ćao doviđenje, jer oni neće nikada postupati po volji naroda, mi znamo kakva je volja naroda. Mi smo inače za Rusiju, što bi rekli, sudbinski vezani. Ako su i postali neki pogrešni potezi ruski, recimo, u istoriji, eventualno, to za nas ne znači ništa. Mi jednostavno vas doživljavamo kao našu braću, isti narod, tako, i to je činjenica koju 99% Srba tretira na takav način. Eto, to sam samo htjela dopunim, ali znači bitan moment vezan za neefikasnost, da ne upotrebim neku adekvatniju reč državnog aparata Srbije koji radi protiv svog naroda. Čuli, ja se apsolutno slažem, a vama sve. Da, jedino. Jednu stvar, znači, prvo mi stvarno ne mešamo, ne možemo, nikako ne mešamo u unutrašnju politiku Srbije. A drugu stvar, to je stav naše države, da mi smatramo da srpske vlasti mnogo rade na očuvanju suvereniteta i oni su suvereniteta na Kosovo i Metohiji. I druga stvar, da oni su izloženi i to konstantno i onom totalnom pritisku s polja i da problem i glavni problem jeste taj pritisak s polja i pre svega pritisak znači nelegitiman, pre svega nelegitiman i nepravedan pritisak s polja, koji je koren svih problema. Jer ne bi bilo, znate kako, jer i isto to je stav ruskih vlasti, da ne bi bilo otpora Beograda, svih vlasti u Beograda, već bi i odavno to nepravedno rješenje već bi odavno bi bilo nametnuto. To je znači, moja obaveza da to podvučem, jer to stvarno je to je stav zemlje, stav države, tako bih rekao. Pa dobro, mi kao zvaničan stav razumemo, mada u principu mnogi od nas imamo i drugačije viđenje onoga što se u našoj vlasti odvija, ali o tome ćemo, o tom potom, mi moramo to, kao što i sami kažete, rešavati sami, bar u određenoj meri.